Y pues sí, te ubio. I čak nas smo u mom kanalu ljudi danas igramo GTA 5 sezonim po gradu, to je sa mnom Luka Lakić, on radi sezonim po gradu. Ajmo krenemo, tu je on, tu je GTA 5. Ne moram šta ti kažem, sistem te laže. Kako se kaže ono, kako se ono šifra za... za putačinu? T-O-O-L-U-P. T-O-O-L-U-P. Loop. Ovak? Ne, ovak. To loop. To loop. T-O-O-L-U-P. Ovak. Da. Još. To je samo za pet. Sad. Ne znam. Nemam pojma. Do 25 može, valjda. Do 25 valjda može. Može, ne može. Ajmo mi da se po gradu. Ođe, voži Zentorna. Može. Idi kod Michaela. Ja ne, to bre. Out. Viktor je bio na mečanini. Ja zaspo dok snimam. Spavaj te svoj. Prebi ga sad. To je policija, nemoj. Idi do garaže, idi SC i do garaže. Dva minuta. Joj. Idi na Zentorno, muđin ili onaj moj, onaj lava. Idi vidi, znaš kako tamo, ide plava boja, lepo. Muđina. Ljudi! Idemo mis. Ča, spadaj. Idemo, pis! Lančani sudar, tri budale. Da, tri budale. Pa beži! E pa, neću da moću da se pomoviš. Vala kurc. Ovdje nema covanja. Ja tako da vidim, ovdje nema covanja. Nema covanja. Kakav backflip sam uradio. Ovo da se radi stuntovi. Ba uzmi motor pa pravi stuntove. Idemo ovaj prečic. Da, čujem iz telefonu pozadini. Vidi, s jednu ruku. S jednu ruku vozi, s jednu ruku. Lakiću. Na šta? Na šta? Na šta? Na ništa. S jednu ruku. S jednu ruku vozi. Ne tu, druga strana. S jednu ruku vozi, s jednu ruku. Tu, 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 tu. S jednu ruku. Ja sam čar, ću dobijem copyright. Sistem te laže. Ne vjerujem šta ti kaže. Izađi iz kola, izađi iz kola sad i uđi. Ne povaj tu pesmu. Pogledajte kakva kola. Daldinku. Bolje da si promenio felon. Što liš ovakva spojost? Ne znam. Svi
sunce mi se ovadi, a ono bude fauna. Eci, pec, pec, ti si mala zec, a ja mala prepelica, a ušao mi zec, tebi daje k, e, c, a ispada vozim lava. I ja moram lava. Sad driftaj. Znam. Ili kod muđi nego može, ne znam. Idemo. Nisi stavio na muđi? Nisam, idi stavio na, idi kod muđi na onda. Gledajte, ovo, ne mogu da se pomenu. Pogledajte. Sad zabagovala ti. Ne. Kako je brzo, brz jebat. Sada idemo da se sprdamo po radu. Da se sprdamo pain killer. Pain killer. Idemo, sprdamo. Po gradu, idemo. Gledajte da to je lava, idemo! Zentoro! Zentoro! Kakav ljudi drift. E, ovo je pravi drift. Ljudi, da malo driftujemo sa Zentornom! Ovo je pravi napravi neki ljudi drift. I, a, udes! Zin, udes! I kakav drift! Kakav pravi! Zentorno juri ko da nikad nije jurio. Zentorno, s jednu ruku. Zentorno! I već sam našao. Opa, op, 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 op. Ljudi, je lep Zentorno, jes? Idemo. Juri ko da nikad nisi jurio. Zentorno juri ko lud. Zentorno! Ljudi, da znate da je Viktor pizda. Jebe, mater. Znaš šta? Žena. Gotova si. Gotova si. Pa nije umrla da se budala. Zabavno. Mrš, mrš. Idem ka policiji, boli me dupe. Kako ljudi drev drži. Ljudi, ljudi, jurimo ko nikada nismo jurili. Zentorno, Zentorno juri. Zentorno, Zenbis. I ljudi, kako sam se lepo okrenuo. Ovdje je neka parada, a? Ovdje je neka parada. Ovdje je neka parada, bre. E, ljudi, kako sam se lepo. Idemo jedan stav, idemo. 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 Jedan skok. Oh. Aj, radi skyfall i pokuću da upadneš u baze neki. Ajde. Ono gdje izaći. A sad? Može. Skyfall. Oh, nađi onu kao banjicu, nađi onu kao banjicu, tamo gdje ima puno bazena. Joo! Puno je te na koliko? Milimetar. Evo, upali smo. Idemo, moramo se. Ne mora baš u taj, možeš u koji hoćeš. Ovaj. Ulazi! Ovo neki, ovaj. Čeka, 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 čeka! Kaži ljudima koliko je sat. Jedan sat. Ljudi, za vas upadam sada. Ovaj je okruli. Mali je previše bazen.
Idemo. Koji će? Aj, aj. Čeka. Jel ti tamo reka pa upadim tamo? Upadam. Ne upadaš. Šta? What? Ajde, još jedan pokušaj. Šta? Pa još malo sprdi jer taj klip 11 minuta. A šta? Mene je zabolela ruka. Idemo u jezero. Gdje sad i ovo premašiš? Ole! Kako idem sad gore? Trlalo. Ne. Šta? Samo Podigni se gore. Kako? Kako ideš unazad? Stiskaj to. Ovak? I miš gore. Ne, miš gore i plivaš. Ha. Kako plivaš? Ja. Eto ti. Evo, posljednji pokušaj i završavamo klip. I ja neću uspjeti. Prvi pokušaj ti je bio najbliži. Ja! Joj! Jebem ti bazen! Ajde, odjavi klip. Čekaj, još jedan pokušaj. Ajde. Posljednji pokušaj. I YouTube, to ste čovjek, hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. PIS! Nije još kraj epizode. Još jedan pokušaj. I ljudi, to je bilo to što ćeo epizode. Nadam se da ako jeste, stavite like, share i subscribe. Da vam veliki pozdrav. Ne. Još jedan pokušaj, onda ja ću da bijem. Ajde, djavi. Ove epizode, hvala vam što ste gledali. Vidimo se. Vrlo uskoro. Uskoro.